Ako je taj test u redu, probajte da uradite test ovako kao da ćete da zaobiđete. Znači, parter bi morao da stoji. Znači, prvi test pravo gore, ovako, drugi test ovako. Ajde, probajte. Znači, ne hvatate gde je strana, kako bi rekao, zavljenog sečiva, nego hvatate ovako, test pravo u partnera i test od partnera. Ovo je sigurno klonati. Ovde. Ovde, znači kada podignete boken, nije dovoljno samo podignete boken, moraju ramena da ostanu dole, a grudi da odu gore. Znači, podignete ruke i završite sa grudima ovde. Tako će da ostati stav. Test pravo gore. Uhvatite ovako i u smeru bokena vučite u nazad. Znači još jedno, gledajte, uhvatite ovako i tamo je test. Dobre, pravite. Kako da vam stoje laktovi? Znači, to je kao kad uhvatite na ovakav način zadnja tri prsta i hoćete da razvučete ovako. Kad sastavite kaži prste i stavite palac preko palca. I kad u ovoj poziciji ostavite ramena da budu dole i laktovi da budu dole, kada ovo podignete, ruke dođu ovako. Sećate se, jel? Ovo je pozicija laktova i ruke. E, daj mi sad boke. Staj mi gore ruke. E, to je ta pozicija. To je ovo. I odavde dole. I odavde gore. Nije ovako, nije ovako pa ovako, nije ovako ili ovako. Znači, kako podignete, kako biste podigli ovo, znači iz ove pozicije, kako je ovo i ovo, kako je iz ove pozicije ovo i ovo. Probajte.